I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Retko se dešava kad držim kameru u ruci, ali znate da je to nešto specijalno, tako da ostanite tu, verujte mi, nećete biti razočarani jer radimo unboxing i bit će neverovatno dobro. Kao što znate, već duže vreme streamujem na Trovu, trovo.live, ko me nije zapratio do sad, i naravno mora na neki način kanal taj da raste. Zbog vas, a kao i zbog mog novog sponzora na kanalu, NZXT-a, uspeli smo da dobijemo neki paket od njih i presrećan sam i zajedno sa vama ću da unboxujem sve i da vidite kako izgleda. Takođe, imamo i jedan giveaway za vas, tako da ostanite u klipu i vidjet ćete o čemu se radi. Verujte mi, želite da ostanete. Šta se to krčka? Ne voliš? Iskreno, hvala puno NZXT-u što su poslali ove stvari. Kao što vidite, mikrofon sam već otpakovao, zato što sam htio da ga stavim odmah za stream. Ko je pratio streamove, primetio je verovatno da se mnogo bolje čujem. I kao što vidite, tamo je. Jeo sam upravo, tako da zanemarite to, ali tamo stoji. I presrećen sam mikrofonom, ali pričat ćemo o njemu detaljnije malo kasnije. Onda imamo ovu bebicu. H710 NZXT, kao što vidite, kida. Ozbiljno kućište. Tražio sam ovo zato što imam X73 vodno hlađenje, pa da mogu gore da stavim sva tri ventilatora, ali iskreno pucalica. Predobro izgleda i unboxovat ćemo ga zajedno. I ovo, kao što sam rekao, imamo veliko iznenađenje za vas. I kao što ste već čuli da ja imam X73, X63 će biti na giveawayu kod mene na Instagramu, rema_st, tako da obavezno zapratite, za par dana ide giveaway i možete da dobijete ovo. Kao što vidite, nije otpakovano i dalje ima ovu foliju preko, da ne mislite neki skamaz ovo ono, ali NZXT nam je poslao ovo da damo na giveaway, tako da će ovo biti na giveawayu uskoro. Ja iskreno ne mogu da vam objasnim koliko čekam da unboxujem ovu zverinu, tako da ćemo krenuti odmah, da ne oduzimamo previše vremena i da vidimo na šta će ovo da liči. Naravno, moram sve iz ovog starog kućišta, koji je takođe NZXT H450, da prebacim u ovo novo koje puca. Predobro izgleda, presrećan sam, iskreno hvala puno još jednom NZXT-u što su poslali ovo, tako da krenut ćemo lagano da reckamo ovo. Znate već kako ide ovde, upa, valjda se nećemo povrediti, radite na svoju odgovornost, ali uspeli smo da skinemo ovo, opa, brate iskreno, ma koji bre, šta postavljanje kamere za unboxing ovo ono, druže, samo uzmeš ovako, pap, cap i izbociš, au, jao, već vidim da će ovo da puca. Moram da postavim kameru ovdje, sad ne znam da li će sve da se vidi ili ne, potrudit ću se da se vidi, ali moje iskustvo kaže okrenuti ovo ovako i onda opet okrenuti ovako i samo up, opa, ajde bebo, možeš ti to, evo ga. Ispala je bebica i jao, vidi kako je dobar. Puca. Predobro. Dobro, treba samo ga okrenemo ovako. I spremni smo da radimo unboxing, znači ide ovo. Jao, vidi ti ovu pucalicu, brate moj. Dobri, ovo ćemo nogom, znam da nije savršeno, ali šta je tu je, mora se nekako. Snaži se pa živi, brate moj. I onda big review ovog monstruma od kućišta. Gledajte vi ovo, moram ja da pređem s ove strane. Kakva kidalica od kućišta, braćo. Tri ventilatora napred, jedan pozadi i naravno 3 mesta gore da stavimo X73. Kao što vidite, da proverimo malo detaljnije ovde bolest kako izgleda. Sviđa mi se, predobro je. Ovo naravno start dugme. Jesi to mene čini ili ovaj komp nema, znači ovo kućište nema restart dugme? Vjerojatno nema, ali zanimljivo, mislim imamo ovde dva, ovo mi deluje kao USB 3.0, USB-C i ovo je jack za nešto sad, za šta je ne znam, ali proverit ćemo. Morao sam da idem da uzmem šracigir, da olabavimo ovo, opa, ovo smo rešili i onda bi trebalo samo da ovo nekako skinemo, jel da? Opet ću morati ja to nekako da stavim ovamo. Epa, nadam se da vi vidite, ali trebalo bi, brate, sad tu nešto kao ovo da slide outuje, a? Ili sam ja retardiran malo, a? Aaaa, unapred. A ovo je staklo, a? Ovo definitivno tempered glass handle with care. Zamisli koji bi baksuz bio da si jebem ovo staklo, ali baš je teško. Vidi se kvalitet, brate. Vidi se kvalitet. Ovde pucalica. Za malo da bude pucalica. Ovo nisam snimio, ali ovde imamo dugme i samo pritisneš ovo dugme i ispadne ceo ovaj backplate. Vidite kablovi koliko su dobro složeni, pa ja bit će dobro ako izgleda ovako i ja kad složim komp, ali teška priča. Doduše potrudit ću se na maks, svakako. Prelepo kućište, ovde imamo kutiju verovatno sa šafovima, bla bla bla. Dobro, morat će da se sklopi ovo u ovo novo kućište koje izgleda prebolesno. Tačno će se uklopiti kod mene ovde ovaj belo-crni vaj, vidite da mi je sve belo-crno, tako da hvala još jednom NZXT. Evo, tamo sam i uključio da vam pokažem mikrofon koji je predobar, iskreno možete da ga pomerate gore-dole. Ja ga stavljam ovako jer mi tako najviše odgovara dok igram i onda direktno pričam tu. Ovde pojačavate koliko hoćete mikrofon da se čuje jako, ovde ako slušate sebe da čujete, da podesite mikrofon kako treba i iskreno predobar je, sviđa mi se ovo što svetli i najjača stvar je što na primjer kad kliknete ovde svetli crveno da vam da do znanja da ste mutirali mikrofon, tako da nema ono potrebe da se mutira ako hoćete da pričate telefonom dok ste na streamu kao ja ili nešto, nego samo kliknete dugme, bam, vratite se i nastavite da streamujete, tako da iskreno vrhunski i ne uzima mnogo prostora, ima ovo postolje, ima ovo, možete i da ga skinete ukoliko hoćete da ga stavite na neku ruku ili nešto, ali meni iskreno odgovara ovako kako je tu, jer ja kad priđem onako do monitora i uopšte mi ne smeta i zaboravim uopšte da je na stolu, tako da vrhunski mikrofon, ozbiljan kvalitet zvuka, tako da stvarno kidalica, hvala NZXT-u 17. put što su poslali ove stvari. Hvala vam puno na tome što ovaj kanal raste iz dan u dan kao i streamovi, vi ste za sve to zasluženi što me gledate, što pružite toliku podršku ovih godina, tako da hvala vam od srca. Takođe ono što sam hteo da vam kažem je da imate kod mene na Trovu Major, ukoliko želite da gledate, sada igra Navi i ostale ekipe od nedelje, tačnije od sutra, tako da svaki dan kod mene možete da gledate Major, da gledamo zajedno, pravimo watch party ili šta već, tako da brzo, trovo.live, _, dođete da gledamo Major. Moram da priznam, poprilično sam se umorio od svog ovog pomeranja, sklapanja, ovo ono, ali teško da ću moći da snimim kako prebacujem komponente iz ovog kompa u ovaj, tako da to možda nekom drugom prilikom. Sad ću se potruditi da prebacim sve to i to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Kao što sam rekao, giveaway na Instagramu uskoro, tako da obavezno zapratite Instagram, ide X63 Kraken na giveaway vodeno hlađenje, ako već ne znate, pomoći će vam da ozbiljno ohladite svoj procesor. Moj na X73 Ryzen radi na 22 stepena idle, što je neverovatno iskreno, tako da brzo na Instagram ako niste i to je to. Naravno, ukoliko ste novi, brzo bacite subscribe i like da dignemo ovaj klip u recommended i hvala vam puno što ste gledali. Kao što znate, nastavite da gledate demoje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete.